Petra, dobar dan. Srećan rad. Hvala da ste mi izdali. Vrćina vaših rade Public Trans obično napreduje. Napredujemo, super. Radili smo ulicu Moravsku. Treći dan, danas je četvrti, tako reći. 320 metra dužina, 5 metra širine. I to je, radi se u dva sloja, znači izravnavajući sloj i završni sloj 4 sata. Ovo je sad? Ovo je završni sloj. Završni sloj. To radimo završni sloj. Koliko se tu utroši kubika? E pa da, tu negde oko, utroši djelu negde oko 300 tone asfalta. Kažete mi, pre toga ste radili nekoliko ulica je završeno. Radili smo po selima, većinom se radi, u Malom Jovanovcu, gore smo uradili dve ulice, u Gijelan smo uradili prema crku, i sad treba da nastavimo dalje. Kad ovo završavate? Ovo sutra završavamo. Sutra prepom. Se završava. Pije se krčma. Koje je sledeće? Sledeće je Gijelan. Radi se u Gijelan, ima dva sokaka i ispod bolnice. Ispod bolnice? Da, ispod. Konačno. One ulice, prva, druga, treća? Peta. Peta? Od petog trećeg. Od petog. O, to. Kako kažu, će uđete u Čelepir. Da, da. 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 Kad se radi, moram da dođem. I pa, sutra treba Svetogorsku da završimo i selim radnike i ovo, a zemljani radovi počinju sutra. Znači, ulica peta. To će da bude do kraja nedelje. Početak radova. Početak, da. Da. Do kraja nedelje. Dobro, je li u planu još neka ulica tamo ili samo za sad pet? Pa tamo ne znam da li u planu, nema je u planu, u programu, ovo samo je ta peta. Znači? Ima u Pirot Svetogorska, ima Radnička, ima... Svetogorska? Ne, Svetogorska je završena, ova Čikajove Zmaja. Dobro. Čikajove Zmaja je Radnička, treba da se uradi. Radnička? I, to je da, tamo kod 1. maja? Jeste. Da? I kod Krupac treba igralište da se preskuče. Da. Na to su. Plavili. Ima posla. Ima posla. Ovo, mehanizacija, okej. Okay. Radnici vredni. Pa, evo, vide se. Kako beše vaše cenjeno ime i prezime? Ljubiša Živković. Sve najbolje. Hvala. Evo ruka. Hvala, Vera.